8 sati 38 minuta. Zapravo, ovo što je u centru vaše pažnje je zapravo i ono čime ćemo završiti današnje izdanje emisije Dobro jutro, odnosno jutarnji program. Lepo smo od ponedjeljka počeli. Predstavljamo ovo izdanje koje ste videli i samo videli, nećete uspjeti da ga imate. U pitanju je Milan Petrović Kvartet, najnovije izdanje koje možete na internetu da nađete, da, na internetu da nađete. Milan Petrović ovog jutra sa nama, najavili smo ga jutro si još u 7. Milane, dobro jutro. Dobro jutro, tad sam ja i ustao. Jel da? Da, je bilo teško? Ne, ja imam malo dete, tako da mi to dođe na rekreaciju. Da, vi muzičari, pa vikend za nama, pa negde se sviralo, pa je onda teško ponedeljkom. Aha, Srđan, želiš jednom da pokažemo ovo. Ma to je sve stvar navike. Znaš i sama kad imaš malo dete, to nije bitno kad ćeš da, kad ćeš da legneš, ustaješ po PS-u određeno vreme i sve funkcioniše kako treba. Milane, ovo što pokazujemo, hoćeš nam reći kako je ovo izdanje? Ovo se suvim zlatom plaća, ovo ne može niko da ima, ili da? Pa ne, plaća se ne plaća se suvim zlatom, ovaj, da kad bi se plaćalo suvim zlatom, mi bi bili onako... Mogli bismo opuštenije da živimo, ali ne. Za razliku od prvog albuma koji se pojavio u takozvanom hard copy izdanju, to je ono kad imaš plastiku, sve kako treba, ovo drugo izdanje se nalazi na internetu. 10 tema plus rešenje omota plus CD stiker. I sad ako se nekom sviđa to što mi radimo, ode na timemachinemusic.org, odnosno već naći će gde treba, ima na našim Facebook stranicama i na zvaničnom sajtu. Klikneš link, skineš download, 10 pesama, rešenje omote, sviđa ti se, super, u prvu kopirnicu, gde god, šta treba, odštampaš jednu nalepnicu, odštampaš ovaj omot, spojiš ga i staviš ga u policu. Ako hoćeš tako. I imaš ovo izdanje. Znači, lepo, besplatno, fino urađeno. Eto, da pohvalimo vizualni dizajner radio Goran Nikolić, fotograf iz Pančeva. Tako je. Naš drugar. Bravo, kako si. Juhu. Juhu. I to je rađeno u staroj pivari. I to smo jedan ceo dan iskoristili da se fotkamo. I bilo je zaista lepo i zanimljivo. Ima tu još neke fotke koje koristimo u... Ovako ćemo. Koje koristimo u našim standardnim PR aktivnostima, koje su rađene na Tamišu. I eto, meni je zaista drago da ćemo prvi nastup u ovoj godini da baš izvedemo kod vas u Pančevu, u kulturnom centru u 20 sati. Sreda. Sreda. Sreda, kulturni centar. Dan posle Božića. Možemo ga nazvati Božićni koncert. Može da bude Božićni koncert, kulturni centar je u pitanju. Karte, nema karata. Nema karata. Ljudi dođu besplatno i zabiru mesto gdje hoće sebi. Milano, šta se desilo to sa tobom i sa vama? Sve fraji besplatno ove godine. Pa kako da ti kažem, kad ne možeš da naplatiš, onda bolje da bude besplatno, da te ne piratizuju. Da se ne mučiš i ne nerviraš kako i koliko se prodalo. Pa ne prodaje se ništa. Tako da bolje ovako. Dobro. Kupuju ljudi... Ajde, sa čalu na stranu. Što se tiče prvog albuma, kupili su zaista ljudi koji to žele da čuju, kako na našim svirkama, kako preko web sajta. I to je zaista okej, ali od neke onako masovne prodaje, znači nema ništa, a u celo to izdanje treba uložiti i trošak studija i tako dalje, da ne ulazimo do samog troška štampe. Tako da smo se ovaj put odlučili da to bude zaista prihvatljivo ljudima ko voli to da sluša. Dostupno je, dva klika ga dele od toga. Iako hoće na kraju krajeva da odštampa da ima kod sebe, da pokloni nekom. Eto, a zašto si to rekao kao ako hoćete da ga imate na polici? Pa zato što postoje ljudi koji muziku... I je sve manje takvih? Pa ne, i dalje postoje određeni ljudi koji neko će da ode da skine tu muziku, da je drži na USB-u, da sad to možeš da pustiš i u kolima ili na poslu ili bilo gde. Pokretno ili i dalje postoje ljudi koji vole muziku, koji dalje zamišljaju na nekom nosaču zvuka, kao što je CD, recimo. Tako da je napravljen taj... Kako ovo, Milane, ide? To ne znam da spakujem. Evo ovako, vidiš, ovdje staviš CD. Dobro. Ovaj ovdje spojiš, vratiš ga nazad i imaš džepić, ovako možeš ovdje da ubaciš. Divno. 10 numera i ne ono što smo navikli od vašeg kvarteta, nema autorskih stvari. Na ovom ne. Novi autorski u pripremi. Pa čemu? Zašto, što bi rekli Rusi? Zašto? Pa
napravili smo specifične obrade poznatih svetskih i domaćih tema. Od Metallike do Depeche Moda, Deep Purple-a, Floyda od domaćih kompozicija, Biske 2 od Smaka, znači sve na neki naš način, Hendrix recimo, na naš standardan način, četvorka, buben, bas, klavijature, saksofon i primere na kvartetu i to je jako lepo prolazi. Onda smo odlučili to da snimimo, snimili smo u Višoj elektrotehničkoj školi. Radio produkciju Željko Veljković, Goran je radio fotografije. Znači, pojavio se na free downloadu na Time Machine-u, Jazz in RS, jedan od najznačajnijih portala za jazz muziku je premijerno pustio 7 dana i nakon toga jako lepo prolazi na svirkama i ovo je prilika da posle zaista dugo vremena sviramo u Pančevu i da predstavimo tih 10 kompozicija. Naravno, predstavit ćemo i one koje su već, što se kaže, dobro poznate sa prvog albuma i bit će to zaista jedan lep koncert u trajanju od prilike sat i po vremena. U sredu? U 8. Ili u 20 sati. Kad se osvrnete na 2000, unazad i pogledate u 2013. Kakva je vama bila? Kakva je bila za vaš kvartet? Pa bila je odlična. Mislim, tako. Pa sad tako. Da. Bila je odlična u tom nekom smislu što je bend konačno prešao granicu Srbije, pa Hrvatske, pa Slovenije, pa došao u Austriju. To je bilo negde 19. oktobra smo svirali u Austriji, a 17. smo svirali u Sloveniji. I onda smo sami sebi na taj neki način pokazali da možemo da sviramo preko. I onda je plan neki mali intiman naše četvorke ove godine da probamo da sviramo što više u regionu. Dakle, da li je to Bosna ili Hrvatska ili Makedonija, znači nešto što nam je tu blizu. Pa evo, baš sam sad pričao sa jednim starim drugarom koji kaže pa blizu je Temišvar, što ne odeš u Temišvar, pa se tamo malo raspitaš. Tako da, eto, dovoljno smo sad već sazreli da mislim da možemo da sviramo i dalje od Srbije, regiona, Evrope, pošto smo to pokazali. U tom nekom smislu je 2013. bila odlična. Pojavili smo se, i to je mali kuriozitet, pojavili smo se u Vladičinom Hanu na mainstream festivalu zajedno sa recimo Iceburnom i Obojenim programom, što je meni bilo fascinantno i jako je bilo lepo i to mi se svidjelo i to je pravi znak da bend širi tu prvu osnovnu bazu koja je u sitnih malih blues jazz klubova na festivale i to je ono što bi ja voleo da radimo više ove godine. Pa divno, verovatno ćete ponoviti te svirke Hrvatska, Slovenija, ostalo publika. Hrvatskoj nismo bili, Hrvatskoj smo prošli do Slovenije. Dobro, onda sad prvo Hrvatska. Dobro, Bože zdravlje. Da, ne smijem da će tako biti. Kako na vaše zvuke i vašu izvedbu reaguju Slovenci? Kako je to publika? Je možda napriš neku paralelu sličnosti i razlike sa našom? Pa, u principu, to ti je sve negde isto. Znači, ako bend da dobru energiju, ljudi će lepo reagovati. Ljudi u Ljubljani se zaista lepo reagovali na to što smo mi svirali. I ne sad kao pojavio se bend iz Srbije, ajde kao to da vidimo kako to izgleda, nego cela koncepcija kvarteta je od uvek bila da mi ne budemo dosadni publici. I onda su tako aranžmani, pesme traju, odnosno kompozicije traju po 4-5 minuta, ne više od toga. Znači, mi ne džemujemo na svirkama teme od po 10 minuta i verovatno bi nama bilo lepo, ali ostala ekipa bi se smorila, ozbiljno. Tako da su naše teme do negde 4-5 minuta i to drži jako dobru pažnju. Tako da, u Sloveniji je super prošlo, u Austriji također. Mislim da je sve vezano, sve zavisi od nas. Ako smo mi dobri, to će svuda proći. Da, ali ako stvarno želite taj Temišvar da pozovemo Saveta, mislim kolega je tu iza, ima iskustvo pa će doći. Samo kad bude pustio, kad bude pustio naš spot, pošto kolega Aleksandar Bukur sa svojim bendom Melmac Riderson vrlo često, evo Saša, malo reklame. Jeste skoro bili do Temišvara.
Eto, ići ćete zajedno. Milene, mnogo mi je drago da ovo ćemo čuti u sredu, ili tako? I pored ovoga još svašta nešto? Tako je. Tih 10 tema svakako, izabranih 4-5 sa prvog albuma. I naravno, mi uvek sviramo nešto što nigde nema. Još nismo nigde snimili, tako da ćemo svirati još jedno, sigurno 4-5 aranžmana koje još uvek se nisu ni na kakvom internetu niti na nosaču zvuka pojavili, koji će se možda pojaviti ove godine u vidu nekog live albuma. Pa vidjet ćemo, postoje dva velika plana za ovu godinu da se završe novi studijski i jedan live, pa sad da li ćemo to uspjeti ili ne, ne znam. Ali evo, pošto smo u ovim i dalje lepim prazničnim danima, ja bih iskoristio priliku da poželim svim vašim gledaocima i sretan Vanjski dan i Božić i Novu godinu. Pa nek se svima ispune želje, pa evo to i neka naša želja da napravimo novu muziku i možda nekoga razveselimo, uveselimo. Ne možda, Milane. Mnoge, Milane. Dobro, mnoge. Da, sutra je Božić, evo i mi ćemo tebi poželiti srećan Božić i tvojoj porodici. Naravno, lepo ga provedite, a onda već, kako se to kaže, prvi, drugi dan Božića, recimo tako to u našem narodu. Ima drugi dan, vi svirate na drugi dan Božića. Tako je, Kulturni centar. Još jednom, naši gledaoci će naravno i sugrađani, i komšije, prijatelji uživati. Mi ćemo vas podsjetiti i sutra i preko sutra na ovaj koncert Milan Petrović kvarteta. Izavinski prostor Kulturnog centra. Nema ulaznice, ali ne, tako? Ne. Nema ulaznice. Besplatan ulaz, ja bi ovu priliku također iskoristio se zahvalim ljudima iz Kulturnog centra na zaista lepoj saradnji od PR-a do organizacije i što se nas tiče, ja jedva čekam da dođemo u sredu u sviru. Da, vidimo se onda u sredu, Milena, ako ne pre. Ovde se sa vama pozdravljamo, dragi naši, uživajte, imat ćete prilike sada, Milene, specijalno naši gledaci nešto gledaju, odabrao si... Odabrao sam nešto sa prvog albuma, to je live verzija jedne od tema sa prvog albuma. Pa eto, svirat ćemo je u sredu, zove se Jesen u Londonu i eto, to je za početak godine. Da, hvala ti puno za ovaj početak, za ovaj predivan početak. Vrlo rado, hvala na pozivu. Da, a već nekom narednom prilikom nadam se da nas nećeš ubići. Tu si ti. Ne, nikako. Nikako. Otpočeli smo lepu saradnju od pre dve godine, tako da to ćemo nastaviti svakako. Hvala još jednom, bio Milan Petrović. Čuli ste da sa svojim kvartetom nastupa u Izabinskom prostoru Kulturnog centra već sreda, 20 časova, dođite da uživate, a svi koji ste ovog jutra sa nama, narednih koliko minuta uživat ćete u Milanovoj muzici, muzici ovog kvarteta. Vidimo se mi tačno u podne, do tada vodite račun o sebi, prva jutarnja kafa, terapija, oni koji je uzimaju, šetnje ruku pod ruku sa vama voljenom osobom, smanjene fizičke aktivnosti za danas, molim vas, i vidimo se tačno u podne. Prijetno.
Thank you.